U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Draga braćo i sestre, danas 25. februara, po starom julijanskom kalendaru ili po novom, 10. marta, Sveta pravoslavna crkva slavi i proslavlja svetitelja Tarasija, arhijepiskopa Carigradskog. Njegovim molitvama, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi nas za današnji dan. Amin. Reč prepodobnog Ave Pajsija Svetogorca, naslov besede: podvizavaj se i sve prepuštaj Bogu. Podvizavaj se i prepuštaj Bogu, ali pritom sebe duhovno preispituj, da bi shvatio gde se duhovno i nalaziš i šta se sa tobom zbiva, šta se sa tobom zapravo dešava. Što znači, lekar se najpre trudi da nađe uzrok temperature bolesnika, a tek posle donosi odluku koji će lek da mu prepiše da bi mu oborio temperaturu. Od trenutka kada čovek počne da sagledava svoje nedostatke, u njemu se javlja dobar nemir, koji ga podstiče na borbu za samoispravljanje. Posmatram samog sebe i uviđam da imam određene nedostatke. Podvizavam se, ali i analiziram svoje duhovno stanje. Do juče sam u sebi imao te i te nedostatke. Da li sam neki od tih nedostataka uspeo da ispravim? U kojoj se fazi duhovne borbe sada nalazim? Potom se obraćam Bogu: Bože moj, činim ono što mogu, pomozi mi da se ispravim, zato što nisam u stanju da išta popravim. Ako je pak čovek preosetljiv, Bog mu neće odmah dopustiti da pozna svoje strasti, zato što đavo iskušava preosetljivoga čoveka, pokušavajući ga da ga nizvrgne u očajanje. Đavo mu našaptava: boleš od te i te strasti. Zašto si uradio to i to? Nećeš se spasti. Tako čovek može da završi čak i u psihijatrijskoj bolnici. Kada od sveg srca zamolimo Boga da nam pomogne da se izbavimo od neke strasti i ne dobijamo pomoć, treba odmah da shvatimo da iza strasti koja nas muči stoji veća strast, gordost. Ukoliko nismo svesni svoje gordosti, Bog dopušta da ostajemo u strasti koja nas trenutno muči sve dok se ne smirimo. Kada usled čestih padova omrznemo svoju strast, poznamo svoju nemoć i smirimo se, dobit ćemo pomoć od Boga i počet ćemo postepeno da se uspinjemo duhovnom lestvicom ka savršenstvu. Bogu našem slava i hvala va vijek. Amin.